postao je poznat po ulasku u Skupštinu na traktoru, a sada porodičnoj firmi Marijana Rističevića prete ozbiljne optužbe. Rističević Company, njegove supruge, prijavio Direkciji za robne rezerve da ima da joj proda 3200 tona kukuruza i za to priložio sertifikat firme SGS. Problem je što u SGS-u tvrde da nikada nisu radili sa ovom firmom. Mi smo utvrdili da su ti sertifikati izveštaji o količini i kvalitetu potpuni falsifikati i izveštaj uslovnosti skladišta, tako da pod tim brojevima u našim fajlovima, registrima ne postoje nikakva kompanija Rističević Company, nego su potpuno druge kompanije. Originali su sa falsifikovanim i napravljenim pečatom, plavim pečatom, prilično amaterski, s obzirom da je to lako videti, logo je zaštićen, tako da je to nije teško proveriti. Rističević je i danas poslanik. U Skupštinu je ušao na listi Srpske napredne stranke. Baš tamo pitali smo ga i kako je firma njegove supruge Javorke došla do ovakvih dokumenata. I vi mene to pitate. Ja kažem da nemam blage veze sa SGS-om. I ne znam ko su. A vaša firma Rističević Company... To nije moja firma. U Prigrevici 72? To nije moja firma. Jel možda firma vaše žene? Firma moje žene. I ti mene u parlamentu pitaš za firmu moje žene. I donosiš mi nešto na tabletu i to me pitaš. Marijan Rističević ništa nije falsifikovao i tužit će. U Direkciji za robne rezerve za B92 kažu da su oni tražili proveru sertifikata i da se neće oglašavati sve dok se ne utvrdi šta je istina. Kažu i da je, kao i svim drugim firmama, Rističević Kompaniju isplaćen novac za obećani kukuruz.